Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u još jedne nove kuhinjske avanture. Danas pravimo plazma 3 leće kolač i ukoliko ste ljubitelj običnog 3 leće kolača, verujte mi da ćete tek onda biti oduševljeni kada budete probali ovu kombinaciju. I ajmo sada brzinski samo da pređemo na sastojke i da brzo napravimo ovaj kolač zato što se on toliko jednostavno i brzo pravi da prosto u stanju sam da ga pravim svakoga dana. Znači, potrebno nam je 6 belanaca, odvojili smo belanca i žumanca, imamo 150 g šećera, 100 g brašna, 50 g plazme, 1 prašak za pecivo. To nam je baza, prelijat ćemo ga sa 1 litrom mleka i 500 ml pavlake, slatke pavlake ovoga puta koja će biti zaslađena. Dodat ćemo 3 kašike šećera i na kraju ćemo ga samo preliti sa 3 leće glazurom, karamel glazurom. I ajmo sada da pređemo na pripremu. U belanca ćemo dodati šećer. Također sam zaboravila da napomenem da sam ja rernu već uključila, tako da dok budemo ovo mutili, rerna će nam se zagrejati i on ide odmah u rernu. I sada ćemo belanca i šećer da umutimo penasto. Evo vidite, belanca su nam lijepo umućena, a sada ćemo da dodamo i žumanca. Moja jaja su domaća, pa će biti malo žuće boje, ali da znate da je to samo zbog jaja, domaćih jaja. Samo ćemo blago još malo da umutimo. Koliko samo volim ovu boju domaćih jaja, to je neverovatno. Mislim da je sve mnogo lepše i ukusnije sa njima. Metlice od miksera smo ostavili sa strane i sada ćemo samo u brašno dodati, znači 100 g brašna, dodat ćemo 50 g plazme i dodat ćemo 1 prašak za pecivo. Ove suve sastojke ćemo samo dobro da promešamo, a onda ćemo ih ubaciti u jaja i to više nećemo mešati mikserom, već ćemo samo polako špatulom kako bi i dalje smesa ostala vazdušasta i fina. Evo ga. Sada ubacujemo. I sada vrlo laganim pokretima povlačimo odozdo ka gore kako bi se mehurići u ovim jajima i dalje zadržali i kako bi ova smesa bila prozračna. Naravno, ukoliko želite da bude bez plazme, samo ćete dodati umjesto ovih 50 g plazme, ćete dodati i 50 g brašna, a ukoliko želite, ja imam na mom kanalu već snimljen recept za 3 leće, tako da ostavit ću vam link u opisu profila, ukoliko želite recept za onaj klasičan 3 leće kolač. Pogledajte. Savršeno. Evo ga, kao što vidite, stavili smo papir koji smo pre toga nakvasili vodom kako bi se on oblikovao onako kako treba i preručili smo našu smesu u vatrostalnu činiju. Ono što nismo stavili, moram da napomenem, nismo stavili nikakvo ulje. Znači, nakvašen papir koji smo izgužvali i pokvasili ga, a zatim stavili na dno vatrostalne činije je više nego dovoljan i neće nam biti potrebno ulje, a onda će se ovo vrlo lako
odlepiti. Takođe, eto, ja sam ovog puta danas izabrala da moja vatrostalna činija za ovaj kolač bude u ovakvom obliku. I kolač sada ide u rernu na 200 stepeni, nekih 10 do 15 minuta, zavisnosti od vaše rerne. I dok nam se kolač peče, ja ću pomešati slatku pavlaku, evo ovu, pola litre, i nju ću pomešati ovako sa 1 litrom mleka. Ja treće mleko ne volim da dodam, zato što mi prosto ima taj neki specifičan ukus. Slatka pavlaka i mleko su mi sasvim dovoljni. I dodajemo 3 kašike šećera. Ne treba nam više, zato što je ova slatka pavlaka dosta zaslađena, a ukoliko bi koristila pavlaku koja nije zaslađena, u tom slučaju bih dodala, eto, 6 kašika šećera. Ovo sada ćemo dobro da promešamo kako bi se granule šećera dobro razmutile i onda ćemo vruć kolač da prelijemo sa ovim prelivom. I evo ga. Kako znamo da nam je kolač pečen? Tako što probodimo čačkalicu i ukoliko je suva, znači da nema ništa. Znači da je pečen. I šta ćemo sada uraditi? Sada ga okrećemo. Vrlo je bitno dok je kolač još uvijek vruć. Naravno, budite jako pažljivi, zato što je bukvalno izvađen iz rerne i on se sada puši koliko je vreo. Pogledajte kako je biskvit žute boje. Evo ga, dok je još ovako vreo, uzimamo ovu našu mešavinu mleka i slatke pavlake. Samo ćemo još blago promiješati ukoliko je neki šećer na dnu ostao, da se prosto sve istopi i zalivam kolač. Samo ćemo blago nekih 10 minuta da prohladimo i onda mu stavljamo karamel preliv. Evo ga, kolač je upio, a pošto je i dalje topao, mislim da je bio možda samo 5 minuta od kako smo ga prelili i van rerne, nismo topili posebno ovaj karamel, jer će se on naknadno dodatno istopiti ovde po ovom vrućem kolaču i samo ćemo ga premazati ravnomerno i svuda. Znači, otprilike nam treba između 300 i 400 grama karamela, u zavisnosti od toga, naravno, koliko ga vi volite i koliko želite da ga stavite. Ali, eto, to je neka optimalna mera. Prvo smo stavili jedan sloj, kako nam ne bi sve upilo malo, a zatim premazujemo novi sloj, gde će ostati ovako baš dosta ove glazure, jer prosto ona ume da upije, a ja ne želim da upije, želim da bude onako lep, staklast i savršen. Nećemo ga ništa posebno šarati, zato što je, eto, ovakav baš kakav želim da bude. I pišite mi u komentaru ukoliko se odlučite da probate ovu kombinaciju sa plazmom, da li vam se sviđa. Pišite mi da li ste generalno ljubitelj trileće kolača. Postoje toliko popularan. Mislim da ne postoji trenutno restoran kod nas,
a da ga nemaju, a inače se u svijetu je također poznat i zove se milk cake. Pa eto, vrlo je lagan, a toliko jednostavan i brz za pravljenje, pogotovo ukoliko vam dolaze gosti. Sada je samo bitno da se on dobro ohladi i spreman je za serviranje. Ide u frižider da se prohladi i onda ćemo da ga probamo. Evo, samo sam uzela ovako špatulu da ga blago poravnam, kako ne bi imao neravnine. Naravno, biskvit je sam po sebi pomalo i neravan, ali eto, da se potrudimo da bude što je moguće glađi. I to je to. Ide u frižider, sada na hlađenje. Toliko je sočan, vazdušast. Miriše na plazmu. Savršen. Ajmo sada da ga probamo. Ljudi moji, koliko je ovo dobro. I ukoliko ste ljubitelj klasičnog 3 leće kolača, probajte ovu varijantu sa plazmom i nećete se pokajati. Verujte mi, ukoliko volite običan, ovaj će vas tek raspametiti. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru vaše utiske. Ljubim vas puno, ćao!